Ja sam Elmedina Ćosović, dolazim iz firme Alaturka. To je mala porodična firma koja se bavi proizvodnjom nameštaja od pločastih materijala. Moj prvi posao je bio knjigovodstveni posao u jednoj velikoj firmi proizvodnje nameštaja. Tada se prvi put i razvila ta ljubav prema nameštaju. Onda sam počela da radim u banci. Puni 10 godina. 2015. godine gubim posao. Zatvara se filijala. Ta 2015. je bila godina ženskog preduzetništva. Seda je sprovodila USAID program i ja sam se prijavila na taj javni poziv i dobila sam sve mašine koje sam tražila. Krenuli smo polako, nabavili jednog radnika. U samom tom procesu proizvodnje počeli smo polako, znači sve više mušterija se prijavljuje, a mi ne stižemo da obavljamo posao upravo zbog nedostatka ove mašine. Mi se već raspitujemo gde možemo da kupimo polovnu mašinu. Ipak smo mi mala porodična firma koja je u razvoju i treba nam je taj dodatni kapital. Nismo ni razmišljali o kreditima jer smo bili mnogo mladi. Banke uopšte nisu htjeli da nas uzmu u obzir. Pratili smo naravno sve javne pozive koji su bili aktuelni. Prijavili smo se bili za jedan, međutim nije prošla naša ideja i baš tog dana kada sam ja sva razočarana zato što nije prošla moja ideja, saznala za javni poziv EUPRO-a. Dobila sam informaciju od CD kada će biti infosesija i prisustvovala sam. Naravno, jedva dočekala da se prijavim. Uopšte nisam razmišljala da li će proći ili neće. Rekla sam da ću sve od sebe. Prikupljanje dokumentacije traje otprilike nekih nedelju dana. A popunjavanje aplikacionog formulara je trajalo možda nekih 15 dana, budući da sam morala da radim neka istraživanja vezano za tržište, što je vezano za prikupljanje informacija od svojih radnika, povratne informacije iz proizvodnje. Dobili smo horizontalni raskrajač. Ova mašina mnogo ubrzava proces proizvodnje. Nama to sigurno za nekih 40%, ako ne i 50%. Tada nabavljamo panele direktno od dobavljača, što je spustilo cijenu koštanja. A tim nižim cijenama mi sad postajemo konkurentni. Ova mašina nam je pomogla da postanemo dosta konkurentniji na tržištu. Kao rezultat nabavke nove opreme bio je potreban jedan radnik kojeg je obučio dobavljač. Razvijamo se prilično brzo, planiramo da proširimo proizvodnju, planiramo da zaposlimo i nove radnike. Društvene odgovorne aktivnosti su jako bitne za zajednicu. Mi smo se odlučili za društvo osoba sa autizmom, više se dece kojima treba specijalan prostor za rad. Dogovorili smo se sa njima da ćemo izraditi stolove, ormariće, komode za odlaganje tog njihovog radnog pribora. Iskustvo je odlično, iskustvo je novo, zato što prvi put sam sprovela tender ja. Dosta su to radili drugi umjesto mene i meni je to odlično iskustvo za ubuduće. Strožiji ste od ostalih, precizniji i sve je teklo odlično. Budućim aplikantima bih savjetovala da se obavezno prijave, da slede svoje ideje i ako ste dovoljno uporni, znači uspjeh ne može da izostane.